Dobar dan, Ana. Dobar dan. Piše pitanje, ozbiljno jako. Ana, ovako, kažeš za mensura da je tukao Minu. Piše, ljudi, Irma. Aha. Čeka, Irma, ljudi, kažeš za mensura da je tukao Minu, a to lažeš. Zašto ne kažeš kako je Mina njega tukla, šamarala ga, otvarala mu oči kada je spavao, svaku žurku je ona upropastila i non stop je bila na krovu. I još nešto, nije ona njega dovela do trećeg mesta, nego mi njegova podrška. To da je on nju tukao, dobro, to sam rekla u svađu, ali da su se tukli, da su se maltretirali, da su pravili skandale, da su imali nenormalne svađe, to sve jeste tako. I da je ona njega dovela do trećeg mesta, ne, nego sam rekla da je bio njeno vlasništvo, što smatram i dalje da jeste. On njeno vlasništvo? Da. To je to. Mensure, da čujemo tvoj komentar, jel si znao da je Ana pričala to? Ma, pa rekla sam to ja njemu tu ispred, kad je on rekao da smo mi svačije vlasništvo, ja sam rekla dobro, ti si mi. Nije meni, pa bio sam i ja, njeno i ona moje, dok smo bili u vezi. Tako je to bilo i to je trebalo tako da bude. Prosto smo bili zajedno, eto. To je prirodno, a to da sam ja ovdje tuka, evo neka ustane bilo ko ako je, evo Mićo je bio najprisutniji. Ja nju pipnuo prstom, nisam odnosno ono što je ona meni radila. Ne želim sad da ja pričam da je ona mene bila ovdje kao malo dijete. Ali ja nisam mogao ženskoj... Dobro, tukli, ali da ste se maltretirali međusobno i da ste imali nenormalne rasprave i svađe. Rasprave i svađe smo imali nenormalne, to se slaže. Lupo si ti te kako pesnicama po vratima, po zidovima i ostalo. Ja sam nju udario, jeli? Ja sam ja nju tukao. Ne, kažem da ste imali žučne rasprave, da ste imali nenormalnu odnos. Ana, jel ti si mi na nešto sporila u spoljnom svetu možda? Jel si mislila nešto za spoljni svet? Jel ti se ono nešto poverila? To je spoljni da sam ja nju bio, da sam ja nju tuko udarao. Pa da, na to se aludira. Ali ako bude bilo potrebi, ako se ta priča nastavi... Pa to je svuda izašlo, mensure, da si je tuko kad ste bili u baru i da je bila policija i ostalo, to je svuda izašlo. To su laži. Pa to nisam ja izmislila, to je svuda izašlo. Jasno, nema nikakvih problema. Ja, ako bude bilo potrebe, ako ona ima dokaze, sve to što priča, ona nek dođe, neka me tuži, nek iznese, nek dođe sa dokazima ovdje, a ne da plati nekoga bez ikakvih argumenata, bez dokaza, bez ničega, momka koji je ostavio i koji je polomio zbog nje sve živo ovdje, koji je branio od 40-50 ljudi, koji je, ne znam ni ja, odbio ovaj projekat prošle godine da zaradi sebi pare zbog nje, šta sam sve kiksao tamo zbog nje, neću ni da pričam, nije ni bitno, nije mi žao, zato što eto bio sam tad kad sam je volio, zbog toga mi tad nije, dok sam je volio, žao bilo, posle kad sam se oladio, posle druga priča kad sam vidio što sam sve napravio zbog nje, koja nije to zaslužila opet. I onda dođe ovdje i priča tako neke glupe. Mene to ne dotiče, Ivane, ja znam, meni je čista savjest jer tu ništa ne postoji. To je njena priča koju je htjela da, kako se zove, koju je htjela ona da reflektuje ovdje u realitiju, da predstavi mene u nekom svjetlu, ne znam ni ja, ali to nije njen jedan jedini pokušaj. Što je ona radila, što je ona, kako se zove, doživljavala od drugih, pa je pričala, pa se na kraju ispostavilo da to veze s vezom, da to nije istina. Mene to ne meti, mene to ne buni, kako se zove, ja nju nikad nisam udario, nikad se nisam s njom bio ja, vidjeli ste šta je bilo u tom realitiju, svađali se, jesmo, normalno. Evo, Sandra me je podsjetila da je Mina rekla u Zadruzi 4, ustala i rekla u Zadruzi da si ti bio nasilan. Jeste, da, to kad je bilo za bar za Crnu Goru, da je on tukao i da je zvala policiju, sve to je sve izneto napolje, to je sve Mina rekla. Pa dobro, ona ima... Da dođe pa će sama da potvrdi. Ona ima pravo da priča što god hoće. Nisam bila tu, ne mogu da tvrdim. Neka priča ona što god hoće. Imamo barski mupu, imamo sve, ali ne bi ja da kaljam te momke, kako se zove, to nema veze s vezom, da mi petljamo sad. Čuj, budalaština klasična. Ja se na to ne primam, mene to ne interesuje. Ona nek dođe, nek priča što će, nek mi iznese ovdje dokaze za sve to i to je to. Dobro, hvala. Idemo dalje. Pitanje za Stefana, Dubaj.